Grad Vranje više puta do sada pokazao je da ima veliko srce. Vranjanci su ljudi humani i spremni da pomognu. Upravo su se organizovali da pomognu Nadici Stošić. Tačnije, na šetalištu u centru grada ispred robne kuće organizovan je humanitarni bazar za Nadicu Stošić iz Vranja, mladu Vranjanku rođenu 1988. godine, koja boluje već godinama od multiple skleroze. Za njeno lečenje potrebno je 50.000 evra i to matičnim ćelijama na jednoj klinici u Rusiji. Kako bi sakupila ovaj novac, njoj je potrebna pomoć humanih ljudi. Na humanitarnom bazaru možete kupiti knjigu ili više njih, a on je otvoren danas do 15 časova. Ovaj humanitarni bazar organizovao je Ženski solidarni front iz Vranja, a pridružile su mu se i ostale organizacije, uključujući Društvo onkoloških pacijenata, kao i Školu fudbala Prestiž, koja je nekako uvek tu kada su humanitarne organizacije u pitanju. Osim Nadici Stošić, novčana pomoć za lečenje potrebna je i našim Vranjankama Snežani Stanković i Adrijani Simeonovoj. Slanjem SMS poruke pomažete im da dobiju novu šansu. Zato za Nadicu Stošić pošaljite 1436 na 3030, za Snežanu Stanković 1447 na 3030 i za Adrijanu Simeonovu pošaljite 1448 na 3030. Naše malo nekome znači mnogo.